Dobro jutro i dobrodošli. A pozdravljamo sve one koji su se tokom jutra uključili u naš jutarnji program. O mnogo čemu smo ujutra razgovarali, a svakako da jedna od čestih tema u našem programu jesu te ratne dnevnice. Pa jedno desetak godina pričamo o tome ovde. Ja se iskreno nadam da ću makar pred penziju imati to zadovoljstvo da kažem rešen problem ratnih dnevnica. A siguran sam, nadam se, barem ono 10 godina ranije, pre penzije. Sve se nadamo, naći će se model oko isplate tih ratnih dnevnica, ta nepravda koja je učinjena, ti dvostruki aršini, znamo, već da se ne ponavljamo šta i kako, odakle krenulo. Dakle, svih ovih godina, ne samo udruženje iz Niša, udruženje iz čitave Srbije, jedinstvena i, ajde kažemo, združena, pokušavaju da reše taj problem, da dođu do nekog kompromisa. Nekad nam se čini da smo jako blizu, nekad nam se čini samo što nije, na kraju i dalje ništa, ali se nešto pomera u nekom pravcu, nešto se kotrlja, nešto se valja, nadamo se da će izvaljati to na dobro. Postoje neka obećanja, neki način, na neki način da se tim ljudima ispravi ta nepravda koja je učinjena kada je za jedne bilo dnevnice, a za druge nije. Znate već o čemu pričam. Jako je ružna stvar kada se tuži država, kada ta naša sramota, o toj našoj sramoti raspeljuju neki sudovi za ljudska prava u Strasburu ili nekom drugom mestu. Ako može to da se izbegne, vidjet ćemo. I o ratnim dnevnicama, jes govorit ćemo i ovog jutra, ali bit će reći sutra u Skupštini grada, u sali Skupštine grada Niša o 16 sati, gde će o tome razgovarati ratni veterani, odnosno iz udruženja Gvozdeni puk, iz udruženja Oko Sokolovo, govoriti svojim članovima dokle se stiglo. Mnogi su odustali, mnogi su izgubili volju i veru i nadu da će toga biti. O tome ovog jutra razgovaram sa Dejanom Veličkovićem iz udruženja Oko Sokolovo. Dobro jutro. Dobro jutro. Malo pre sam rekao i Gvozdeni puk, budući da Oko Sokolovo deo je one velike priče sa gospodinom Miloševićem iz Kuršumlije koja se zove Gvozdeni puk. Šta nas to očekuje sutra, Veličkoviću? Organizovali smo tribinu sutra u 16 časova u skupštinskoj sali, u glavnoj opštini na prvom spratu, da porazgovaramo sa našim saborcima, da damo predloge, da čujemo njihove predloge, jer smo ovlašćeni od strane vlade Republike Srbije. Ja, gospodin Dejan Milošević, predsednik udruženja Gvozdeni puk Srbije i advokat Miroslav Živković iz Beograda. Znate već da je Dejan Milošević potpisnik onog sporazuma za Toplički okrug 2008. godine. Moglo je još tada da se reši, evo i sami ste rekli koliko godina već to traje, koliko godina traje ta naša borba. Eto, sada smo na korak, dobili čvrsto obećanje, imali smo dva sastanka sa premijerkom Anom Brnabić, sa njenim najbližim saradnicima. Organizovali, sami znate, godinama proteste, ukazivali na niz nepravilnosti koje su se dešavale. Morat ću i o tome ovog jutra ukratko. Recite. Kada su krenule tužbe 2016. za diskriminaciju, da sad ne ide mnogo unazad, znate već i Strasbur, pa nisu iskorištene sva pravna sredstva i tako dalje. Kada su krenule 2016. godine tužbe za diskriminaciju. Jedan od načina da se... Jedan od načina, kada već... Mislimo da je bila dobra volja. Kada već nije postojala u to vreme volja, pisali su mi dopise još tada za vansudsko poravnanje. Veliki novac bi se uštedeo, ne bi otišao ogroman novac pojedinim advokatima, izvršiteljima i tako dalje. Mnogi su se obogatili na našoj muci, na našim leđima, preko naših leđa. Sve ću to da pojasnim. Kada su krenule tužbe 2016. za diskriminaciju, pojedinim advokatima smo davali presude gde su borci naplatili nematerijalnu štetu preko suda, ali su pojedini advokati spajali dve tužbe u jednu.
za diskriminaciju i naplatu nematerijalne štete. Znači, evo imam sve te presude, nosim ih godinama i pokazujem. Nisu pustili dve tužbe odjednom, prvo su hteli sudske troškove za diskriminaciju. Ti sudski troškovi su po 50.000 dinara po čoveku, pa puta 120.000 tužbi u Srbiji. Kada su te presude stigle za diskriminaciju, sad logički da se podnese tužba na osnovu presude za diskriminaciju, da se podnese tužba za nematerijalnu štetu, Vrhovni kasacioni sud donosi neki totalno nelogičan, pa mogu slobodno da kažem i politički stav, da je potraživanje za nematerijalnu štetu zastarelo. Što nema logike uopšte. Od dana utvrđenja diskriminacije, rok je 3 godine da se podnese tužba za nematerijalnu štetu. Ali dobro, šta smo radili dalje? Organizovali proteste, naravno, ispred suda. Organizovali proteste u Vrnjačkoj banji gde su sudije Vrhovnog kasacionog suda imali tamo neke njihove aktivnosti. Proteste u Beogradu? Proteste u Beogradu, naravno, spavanje. Spavali smo u šatorima ispred kasacionog suda, ispred vlade. Moram da kažem, to sam i lično i gospođi Ani Brnabić rekao i objasnio i dokazao. Šta se radilo proteklih godina i kako se sve to dešavalo? To je vaše viđenje stvari kako se radilo i šta ste... Nije viđenje stvari, to je konkretno tačna informacija, jer ja sve što kažem pod punom krivičnom materijalnom gorućem. Može i sutra da me tuže, znači ne bi iznosio podatke one koji nisu tačni, mislim. Kada su krenule te tužbe, sve to išlo traljavo, sporo, organizovali proteste i tako dalje, i onda sada bi oni ubrzali te sudske sporove, počeli su da spajaju po 5 čoveka. Pozivaju po 5 čoveka na jednom ročištu. I sad dođu 4. Jedan ne dođe iz nekog razloga, da li je bolestan i tako dalje. I sad sudija odlaže suđenje za mesec dana. Ja pitam, gospodine sudija, uzmite izjave od naše 4 koji smo došli. Pa presuđujte ovako ili onako. Ovaj 5. čovek možda je bolestan, možda je u inostranstvu, možda je u zatvoru, možda je umro, ne daj Bože, pa nećeš godinama da odlažeš. Kaže, ja sam uredno poslao poziv. Ispred sudije sam pozvao tog čoveka, javila se njegova supruga, koja tvrdi da je čovek u Sloveniji, da nikakav poziv nisu dobili za suđenje. Sudije ostaje pri stavu, ja sam poslao poziv, odlaže se suđenje. Sad vidite, 5 čoveka puta 4.500 dinara za odloženo suđenje. Za 2 minuta. Ja sam išao 3 puta kod predsednika suda i ukazivao i objasnio kako se to radi. Pitao sam, gospodine, zamislite da se tako 100 suđenja odlože puta 4.500 dinara. Kaže, kamo sreće momak da su 100, nego su na 1000 suđenja tako odloženo. Au! Puta 4.500 dinara. Ja sam to i rekao vladi, da znate da smo, i sad su ti troškovi mnogo manji, sada imam te presude, sad su po 8.000-9.000 dinara. Po 50.000 dinara su bili. Gospođo, preko 100 miliona evra smo mi, ja i moji saborci koji smo organizovali te proteste, spasili budžet Republike Srbije. Do sad je 100 miliona evra otišlo advokatima, izvršiteljima, a borci nisu dobili ni jedan dinar. Dobijemo presudu. Pa da li je to moguće da je živa istina? Sluša narod. Sluša narod slobodno. 100 miliona evra dobili advokati. 100 miliona evra su do sada zaradili advokati. Pa sve je to prenešeno u kabinetu Vlade Republike Srbije. O, Bože, Bože. Jer mi borci dobijemo presudu da smo diskriminisani. I nemamo ništa od toga. Advokati naplaćaju svoje sudske troškove. Evo, pogledajte, 86.000 dinara. Pa su prijavljivani i na kućnu adresu advokata. Šta hoću da kažem još? Ja, evo, živi dokaz.
otkazao punomoći advokatu 2016. godine. Prešao kod, potpisao punomoći kod druge advokatice. Pravosnažna presuda. Veličković Dejan kod jedne advokatice. Pravosnažna presuda Veličković Dejan kod ovog advokata kome sam punomoći otkazao. Dva advokata su naplatili sudske troškove za mene jednom. A ja nemam od toga ništa, dobijem presudu da sam diskriminisan. Da tužim za nematerijalnu štetu, nemam pravo jer je zastarelo. I sad, Dejane, imamo još minut, dva vremena. Pri kraju smo, dakle, pozovemo ljude još jednom, dakle... Sve smo to objasnili, sati, o čemu, razgovarali smo, sve smo to objasnili... Govorit ćete o tome... Šta smo napravili sa vladom? Naravno, naravno, ja sam i gospođu Anu Brnović zamolio, pokazao ovaj dokument iz 2008. godine gde je Vojislav Koštunica potpisao da će biti van sudskim putem isplaćene ratne dnevnice, međutim, do toga naravno da nije došlo, ali smo se borili, znali smo da smo u pravu, verovali smo u sebe, dobili čvrsto obećanje da preko Ministarstva odbrane provere tačan broj učesnika u ratu, da se proveri ko je naplatio preko suda, jer ima dosta ljudi koji su preko suda naplatili, jer sam malo pre na početku rekao da su pojedini advokati spajali dve tužbe u jednu. I očekujem, obećali su četvrtak ili petak ove nedelje da idemo na konačan dogovor sa konkretnom ponudom. Bilo je nekih reči, bilo je nekih pitanja da li može i na rate. Zato pozivam sve saborce da dođu sutra u 16 časova da porazgovaramo, da čujemo njihove predloge, da iznesemo šta se sve dešavalo i da se dogovorimo za dalje korake. Hvala, Dejane. Nov razgovor, dakle, 16 sati sutra, tribina, razgovor o ratnim dnevnicima, o daljim koracima, izveštaj o sastanku sa premijerkom i sa nadležnima u vladi Srbije i najava možda konačnog rešenja za ovo proleće. Da ne kažemo četvrtak i petak, kad reče Dejan da će biti sastanka. E sad, da, imamo nekoga na direktnoj telefonskoj liniji, ali molim vas vrlo kratko. Halo, izvolite. Biću kratak. Veliki pozdrav Dejanu i velika podrška da pozove sve borce, ali daj Bože da od toga Dejane bude nešto. Čim oni nas maju toliko, to je pitanje. A ujedno, hteo sam i da mu dam predlog kako Hrvati dobili su penziju da se za to isto izbori i za ovi borci kao 91. kako i borci 41. su dobili penziju. To bi bio najbolji model uzeti od njih. Hvala lepo. Hvala vama, bili ste kratki. U nastavku programa uzet će Dejan sve to u vidu i puno mu znači ova podrška. U nastavku programa najavljujemo priču već za 7-8 minuta. Moj gost biće Milorad Novković, predsednik udruženja Pčelara Niš. Naime, pre nekoliko dana kao bomba odjeknula vest i to od predsednika Pčelarskog saveza Srbije, doktora Rodoljuba Živadinovića, da se u Srbiji na tržištu nalazi čak 30% meda koji je bukvalno falsifikat. Zapravo nije pravi med, već nešto što liči na med. Da li je moguće? Kako razlikovati pravi od falsifikovanog meda? Kakva je ova godina bila? Šta udruženje pčelara čine protiv toga? Šta zakon kaže o tome više sa Miloradom Novkovićem, a ovo je vreme u godini kad nam je imunitet malo slabašan i kao u zimnicu treba tu ishranu pojačati medom. Nikad nam nije potrebnije. Ostanite sa nama. Muzika, ovo je jedan stari spot, Garavog Cokaka, jedan hit, ono što se kaže za sva vremena, ali sada remasterizovan, dakle, osavremenjen, i tonski, ali video, ovo je, kaže, u HD produkciji, kako to izgleda. Garavi Cokaka, hit za sva vremena, ponekad.